4. stadijum, marljivost nasuprot inferiornosti, od 6. do 12. godine. U ovom stadijumu dete prolazi kroz prekretnicu. Dešava se nešto novo za dete i za porodicu. Dete dobije novu ulogu, ulogu učenika. Dete dobije nove zadatke i obaveze, uči nova pravila ponašanja i uči kako da organizuje svoje vreme. Pored autonomije, čiji je razvoj počeo na prethodnim stadijumima, sada dolazi i do razvoja odgovornosti i samopouzdanja kod deteta. Pored roditelja, sada i učitelj ima važnu ulogu za dete. Ovde posebno je važan za razvoj samopouzdanja deteta. Da bi se dete osetilo sposobnim, korisnim, značajno je upućivanje pohvala detetu koje se odnose na njegov trud. Poželjno je da detetu dajemo zadatke kako bi dete imalo osjećaj da je od koristi i da je sposobno da uradi zadatak. Na taj način, kod deteta se stvara i osjećaj marljivosti, vrednoće. U ovom uzrastu je korisno smenjivati igru i rad ili učenje, ali ne samo klasično školsko učenje, već da uče nešto i da naprave ili urade. Važna preporuka je da je poželjno pratiti i interesovanje i mogućnosti deteta, jer je cilj da nauči da uživa u onome što radi. Optimalna frustracija. Frustracija nastaje kada ne možemo da ispunimo neke naše želje i potrebe. Na primer, ja jako želim da vežem pertlu, ali mi ne ide. Slobodno možemo pustiti dete da se malo pomuči oko toga, ne treba mi da uradimo sve za njega, zato što je cilj da dete bude što samostalnije, jer neće uvek neko biti pored njega. Ali isto tako ne treba ga ni skroz samog ostaviti i ne prići u pomoć. Na koji način prići, pogotovo ako nas dete zove u pomoć? Priđemo i objasnimo kako se radi, pa podstičemo da sutra opet proba, opet objasnimo i tako sve dok ne uvežba. Bitno je da ne preteramo ni sa frustracijom, ali ni sa ugađanjem. Deca će se buniti kad ne dobiju sve što žele, ali tako uče da ne mogu da dobiju baš sve uvek u životu i uče da to podnesu i budu istrajna. Na primer, sad bi jako izašli u grad, ali imaju sutra ispit. Ako su naučili da tolerišu frustraciju bolje, bit će im lakše da ostanu kod kuće i budu odmorni za ispit. Ako su u detinjstvu naučili da moraju da dobiju sve što hoće, bit će im jako teško da ne odu u grad i drže se svojih ciljeva. Jedan od ciljeva, na primjer, može biti da završe fakultet. Važno je detetu dati odgovor na pitanje kako mogu biti dobar u tome što radim. Zbog toga, jako je važno da u ovom uzrastu dete ima dobre uzore, zato što tada koristi učenje po modelu. Dete često od svojih roditelja i učitelja uči kako da se ponaša. U ovom uzrastu dete razvija i bliskost sa okolinom, u školi i bližem okruženju, pa se na taj način uči šta to znači prijateljstvo, timska igra, uči se samoproceni i tako dalje. Roditelji često iz straha da dete bude neuspešno počinju da ga porede sa drugom decom, da ga prezaštićuju tako što urade obaveze deteta umesto njega, što nije dobro. Zbog toga, dete može da razvije lošu sliku o sebi, da bude nesamostalno, da izbegava izazove i odgovornost, zbog čega može da se osjeća bespomoćno i inferiorno. Ako roditelji, staratelji, podržavaju i podstiču detetove pokušaje u raznim aktivnostima, tada dete razvija osjećaj kompetentnosti i marljivosti. Kako još roditelji mogu da pomognu da se razvije samopouzdanje deteta? Važno je da budemo nežni prema detetu i da napravimo toplo, porodično okruženje za dete. Pružanjem dovoljno ljubavi, grljenjem i ljubljenjem dece dajemo im dovoljno ohrabrenja i podrške. Važno je da pokažemo detetu da smo tu za njega, da slušamo naše dete i njegove potrebe i objasnimo da niko nije dobar u svemu, te ga ohrabrimo i podržimo da predloži rešenje za neku prepreku. Potrebno je da pohvalimo i samo trud deteta da uradi nešto, čak i kada rezultati toga što dete radi nisu uspešni. Deca koju roditelji hvale što uopšte pokušavaju nešto da urade, vremenom shvate da je strpljenje i ulaganje truda veoma važno. Tako se razvija marljivost, odnosno vrednoća kod deteta. Korisno je i ponositi se uspesima naše dece, ali tako da deca to primete. Kako? Pokazati, okačiti na zid crteže, medalje, diplome svog deteta. Poželjno je reći da ih volite i da se ponosite njima. Ali važno je da ne hvalimo decu vrlo često i za bilo šta, već zaista za ono u čemu je autentično dobro. Važan savjet je da ne upoređujete svoju decu sa drugom, zato što to smanjuje samopouzdanje.